10 ljudi, dobrošli još jedan klip, ja sam Oka Full i danas ljudi igramo Monster Hunter World, ali u Robloxu. I ljudi, misija nam je ovdje da se mi borimo protiv čudovišta, mislim ovo su početni trenutno čudovišta, ovi slajmovi ovdje. Oj, slajme udario čovječe, treba protiv njih da se borimo, da se levelujemo, da kupujemo bolja oružja i bolje petove. Vidite, ima mačku ovdje pored mene i daj da ubijem ovog slajma prego što on mene ubije. Dobili smo ove solove i sa tim solovima mi možemo da kupujemo različite stvari. Isto koliko sam vidio ima mnogo nivoa, čekaj bre, beži bre slajmaro jedna, znači, kako da ja ubijem ovog slajma da on mene ne udara? Big slime bio! Čekaj, o brate, on ima 60 HP, kako ja njega da roknem? Sad ću ga izlupetam, brate, on dila jedan damage. Da li je bolje ja čisto samo stojim u mesu i da ga udaram, pošto ono, on me udari kako god i ako bežim, možda je ovako bolje, brate. Okej, pun nam ranac ovih solova, idemo ovo da prodamo i dobili smo 155 solova. Isto ima ovdje različiti svetovi ljudi, pa ako se vama sviđa ovaj simulator, obavezno bacite like na ovaj klip i zabavite se na kanal ako već niste. I ajde da vidimo da li možemo nešto kupimo sa 239 para koliko mi imamo ovdje. Okej, oružja. Za 400 dolara možemo da... Šta je ovo od kartona, cardboard, koplje? O moj bože, da stvarno imamo od kartona stvari, ja ne mogu da verujem. A da li ranac neki možemo kupimo, isto košta 400. Okej, nismo daleko puno od toga. I čekaj da vidimo šta nam radi naša mačka. Naša mačka nam daje puta 3 coinove, što je ekstra, brate. Isto ovaj svet je dosta veliki, wow. Odakle mi je ovoliki jump? Ja nisam znao da imamo ovoliki jump. I ovdje izgleda koji će biti neki boss fight. Da vidimo što... Ju, pa čekaj kako sam... A ima i double jump! Okej, ovo je ludilo, brate. Ja nisam znao da ovo je ovako dobro urađeno. Bukvalno cijela igrica ima ekstra animacije, ekstra, brate, grafiku. Mnogo mi se sviđa. Smiđa sam to da kažem, lol. Daj da pokupimo sve ove ovdje pare. Bukvalno ne moramo da se borimo protiv ovih čudovista. Vi ćemo sakupimo samo čisto pare. Small coin chest. Šta ovo radi, brate? O, okej, okej, to samo respawnuje chest. Na svakih 15 minuta možemo dobijemo novi chest. Mi imamo 3000, 4000 skoro para, brate. Ono, tek smo krenuli, ali dobro, to su ovi početne stvari. Magical forest, snail forest. Okej, da li ja mogu tu da prođem, da imamo? Okej, nešto treba ja da uradim. A, 80.000 moram platim da bi prošao ovdje. Okej, ja nemam te pare. I čekaj, ajde da pokušamo da ubijemo ovog velikog slajma. Znači, ja mislim da ćemo ga ubiti, samo imamo mnogo, mnogo HP-a da izgubimo. Vidite da bukvalno sad imam 94 nekih HP-a, a ovaj slajm je tek na pola HP-a. Još malo, još malo, još koji udarac i koknuli smo, brate, ovog velikog slajma i bukvalno iz prve smo napunili ranac sad kad smo ga koknuli. Ja ću samo da pokupim ove ovdje pare i sad idem go to sell. Čisto ovo da prodamo sve. Samo 155 dolara, malim, bukvalno sam tukao onog najvećeg, ali ajde da kupimo bolje oružje, znači za 400 možemo kupimo ovo koplje od kartona, a ovo je drveno. Drveni mač, brate, sljedeća stvar je drveni mač. Mislim, kupit ćemo odmah drveni mač. I prego što kupimo ostale stvari, imamo da kupimo i rančeve bolje, pošto ne želimo da onako non stop se vraćamo, želimo da bijemo u glavu ova čudovišta. Sljedeće je drvena koplje za 3000 isto. Da vidimo dalje šta možemo da istražimo. Ovdje ima neki portal, čekaj, imamo. Aha, ko je, okej, ovo je tamo, da idemo u one ostale svetove. Ovo ovdje, šta ovdje imamo? Zombie world, kako, aha, 50.000 mi treba, ne, 50 miliona mi treba, majko mila! I za 500 kinti možemo da otvorimo novo jaje ili za 2000, ja mislim da ću za 2000 otvorim novo jaje, pošto realno, mnogo bolje otvorimo to skuplje jaje. Čekaj da roknemo sad ovog slajma, bukvalno iz 3 udarca ga ubijemo, što je ekstra, dilamo koliko, 11 damage-a, što je nenormalno, daj čisto pokupimo ove ovdje pare. Ja mogu da uđem u ovaj ring kod ovog slajma, neće onda me napadne, neće, dobro je, znači ovdje će u buduće možda biti neki fight protiv ovog ogromnog slajma, što će biti ekstra. Ja ću samo čisto sakupim ove ovdje parice i ovog slajma. Ej, slajm, dođi ovamo, pop, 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 u glavu sve, brate, izudaraš ga. Ovog ovdje većeg slajma moramo da udarimo nekih 6-7 puta, brate, da bi ga koknuli. Znači, najbolje je samo da stojim u mesto i da ga udaram, brate. Gledam da li mogu da izbjegnu nekako njegove napade, ali izgleda da nema, znači, shift, space... Samo space nam daje da skačemo, ali ne možemo da se rolamo ili tako nešto, da dođemo, desni klik, ništa, možda treba da otključamo nešto. Okej, napunili smo ranac, ponovo idemo da prodamo sve ovo, 465 kinti smo dobili, ekstra, i ajde da otvorimo ovo
jaje, brate. Idemo open jedno jaje, jedan džole, da vidimo šta ćemo dobiti. Dobit ćemo... Opa, rakun! O, to je ekstra rakun, dobio sam samog sebe. Čekaj da imamo pet i da uzmemo ovaj ovdje pet puta dva. Ok, da li ja mogu da imam više životinja sa mnom? Mogu, ekstra, znači sad imam rakuna i mačku. Šta je ovdje? Swagify. Ne znam šta to radi. Swagify, brate, ok, to nešto će da uradi mački ili rakunu. I ovo je nešto novo što će biti možda neka kombinacija životinja. Ovo su neki boostovi. Da li ima neki kodovi da kažemo, a? Čekaj, imamo da li rade ove coinovi, znači ovi kodovi, u stvari 500c. O, brate, koji zvuk, ok, rade kodovi. Start XP. Trebao bi nešto da uradi, okej, okej, to je bilo preglasno, ali hvala puno za ovu aktivaciju. I gaming den, a kad ovo ukucamo, mi ćemo bukvalno dobiti 2000 gemova ekstra, da vidimo da li ima još neki, možda neki kodić, nešto. Okej, ovo je bilo predobro, znači sad smo dobili dosta ovih gemova, da vidimo da li mi možemo to da aktiviramo, znači negde, ovo je 20.000, brate. Ovo su Robuxovi, a zašto ja koristim gemove, brate? Nigde nisam vidio da mogu da koristim, da li ovdje mogu da iskoristim? Izgleda da ne, da ne mogu ovdje da koristim. Mora da bude negde fazon da mogu da koristim ovaj gemov u nekom shopu ili nešto. Beži bre, slajmaro, jedna, napao me ovaj slajm prljavi, daj da ga izudaramo čisto u glavu i da sakupimo sve ove pare. Da vidim ja ona vrata tamo, onaj portal, da li mi možemo da prođemo kroz onaj portal? Ovi slajmovi, brate, ne mogu mi ništa, ne znam što me uopće napadaju. Zašto mi svi šalju ove, brate, fazone, ove invite-ove neke, ja neću to. Čekaj da vidim ovaj ovdje, znači ovaj čest će za 8 minuta se respawna, dok se to respawna mi ćemo bukvalno da idemo okolo i da istražujemo ovaj svet. Što je ovoliko para na jednom mestu, ja nemam pojma, ali hvala puno. Čekaj da im ponovo ovaj snail forest, ali možda mogu nekako da upadnem? Ne, ne može, brate, svisili su sve. 80.000 nam treba za snail forest, da li ću ja tamo stvarno da bijem samo puževe, brate? Ako je ovo slime forest... E, čekaj, zajedno možemo da bijem ovo? O, ekstra, ovo je ogroman, ovo je baš ogroman slime, burazeru, udri ga, alo, sine, pa pomozi, dobre, udri ga u glavu, ekstra, čekaj, ovo da prodamo sve, go to sell, dobili smo 800 kinti, ekstra, želimo da sakupimo dovoljno para za sljedeći mač. Imamo ovdje neki bush shop i ovdje imamo neke koske, što ne znam šta rade ove koske, isto imamo neke boostove koji izgleda da ne možemo da aktiviramo, da se sve aktivira Robuxovima, znači ja još uvijek ne mogu da provali gdje mogu da koristim ove gemove. Ako neko zna, obavezno dole napišite u komentarima, ljudi, pošto bi mi mnogo značilo da znam za sljedeću epizodu, naravno ako vi želite ovo da igram, kako da aktiviram, brate, kako se zove, te gemove, kako da ih iskoristim. Onaj lik leti, da, onaj lik bukvalno leti. Čekaj, buraz, daj da ga sam udarim ja par puta da ja dobijem isto ove duše ovdje. E, čekaj, daj da ti pomognem, brate. Ovako mnogo brže ubijam ove slajmove, znači ja bi trebao da dolazim ovdje sa ovim mojim burazerima da ih bijem. Daj ovo sve da prodamo i samo ćemo da kupimo bolji mač, znači daj da kupimo ovaj ovdje drveno koplje što dila 15 damage-a. Sljedeće je sekira koja dila 24 damage-a, okej, to nije uopšte za zezanje, brate. Zašto koplje ovako bangavo držim? Šta mi je s rukama, brate? Ok, kad udarim onda normalno postane, a ovako dok ga držim, ovo nije u redu, brate. Izgleda kao da mi udari autobus. Tri puta zaredom. Brate, bukvalno one-shotujem ove slajmove sada. Pazi ovo, dobro, ovog nisam one-shotovao, ali neke mogu bukvalno da one-shotam koji imaju malo manje HP-a. Znači, ovo koplje je prejako, kad kritujem, da, mogu da van shotam ove zelene slajmove. Znači, tako ćemo da ih lako ubijamo. Ja dođem čisto ovdje da burazerima pomognem. Znači, čekajte, burazeri. Ne, što si ga ubio? Što si ga ubio bez mene? I čak je otišao! Ostavio me samog protiv ovog slajma, ja ne mogu da verujem. A dobro, ja se koknu ovog slajma. Idemo sad ovo da prodamo. Još para, to je ekstra, brate. Ja ne znam kako mi možemo da ubrzamo ovaj proces, da dobijamo stvari. Ja mislim da možemo to veoma brže, malo možda uz ljubimce, što ja mislim da bi trebao da radim, pošto ljubimci mogu, brate, da nam pomognu. Čekaj, daj mi, e, tako, open, da vidimo da možemo dobijemo nešto dobro, molim te, nešto rare ili nešto tako, uncommon, to je sranje, to je sranje, ali dobili smo medveda, crnog medveda, koji ćemo da kvipujemo, ok, coins puta 4, to nije uopšte loše, brate, ja sam mislio da će to biti nešto loše, ali daj koknemo ovog ovdje lika. Da li su to coinovi kad mi prodajemo ili coinovi koje mi sakupljamo? Još uvijek ne znam koji su to coinovi. 1500 dolara smo dobili,
To je ekstra, daj da vidimo da li možemo kupimo neku sekiru, neko oružje, nešto. 4200, može, kabum, brate, kupili smo bolje oružje. Šta je sljedeće? Drvena baseball palica, pa šta je ovo, jeste vi ludi ljudi? Okej, nema veze, da vidimo. Sljedeće je bure, bukvalno će imati bure na leđima, koje košta 3000 dolara, što nije toliko skupo. Možda bi trebali da otvorimo još jednog ljubimca, brate. Bukvalno, pošto mi daju tolike bonuse, ja mislim da je pametnije da ulažemo u petove, ako to ima smisla, nego u oružja, valjda to treba da radim, nisam siguran, pošto petovi daju puta 4 pare, ono što je nenormalno. Evo vidite, čisto ovdje malo prošetam i dobijam brdo para. Pazite, sekira što udara u glavu, brate, ovo nije normalno, znači, pazite ovo, paf, 24 damage-a lagano i to nije crit, to je običan udarac. Ok, imamo nekih 5000, što je dosta da otvorimo jednog peta i da kupimo ono bure, ja mislim da je to dosta, nisam siguran, ali ajde otvorimo jednog peta i da, šta ćemo dobiti, daj nešto dobro, daj mi nešto dobro, dobili smo prase, isto je uncommon, što nije nešto ono ekstra, ali ekvipat ćemo kako god ovo prase. I bure da kupimo, brate, bukvalno imamo bure na leđima, pazi nas, brate, imamo sekiru i bure na leđima, pa šta je ovo? I sljedeće je kutija, čisto samo kutiju na leđima da zalepim, brate, oho lepkom ima da ga zalepim i da nosim kutiju čisto na leđima, što da ne. E, pazi ovog slajma, pap, pap, dva udarca, okej. Da ga kritujem, one shotovi bi ga, brate. E, čekaj, pazi ovog, ovaj ovdje slime. Kabum, u glavu, 24 damage-a, jedan shot, umro. Čekaj, dođi ovo, i ti, pop, i njega isto. Šta je, i ovaj drugi, dobro, ovog ćemo dva puta. Lore, a veze, šta, dva puta, ko, ono, ko jedan. Nini koša će mi dati bukvalno sve ovo za ništa, bukvalno. Hvala puno kogod da je to, hvala ti puno za ovaj poklon, znači mnogo će mi pomoći, sad ću moći bukvalno da izaberem, brate, ova mačka level, ne bre to, da, ova ovdje mačka level, brate, 13, što daje puta 18 para, čekajmo, rakun, a brate, žao mi ovo da uradim, ali moram rakuna bukvalno da izbacim, pošto je mnogo loš, a nekve, sorry, rakun, i daj da zaberemo, brate, ovu patka je, brate, isto mnogo loša, čekajmo, care, nije loš, okej, de onaj, brate, level, evo ga, level 13, icy cat, nju ćemo da ekvipamo, pošto puta 18, brate, to nije normalno, i da imamo puta 3, puta 10 icy dog, ekvipi njega, brate, to nije normalno. I ovu mačku imamo da ekvipamo i Wolfa da ekvipamo, brate, pošto će nam on davati mnogo više para. I čekaj da vidimo koliko sad dobijemo kad pokupimo. Molim! Od jednog dinara smo dobili 389! O, hvala puno, Nini, Nina, kako beše, jao, brate, zaboravio sam ime, sorry, hvala puno kako god za ovaj poklon, stvarno ima da mi pomogne brda, pošto sad ću dobijati mnogo, mnogo više para nego pre. I ajde, otvorimo ovaj ovdje chest, e, će se ovo duplirati isto, duplira se, 38000 smo dobili, brate, ljudovi, ja ne znam šta da kažem, hvala puno, brate, za ovaj poklon ponovo, pošto ovo me ubrzalo jedno 300 puta, ja ne mogu da verujem. Okej, bukvalno možemo pokupujemo, znači, neka nenormalna oružja, kupit ćemo sve ovo i kupit ćemo, brate, još bolje bure, neku bolju kutiju u stvari u ovom slučaju, i još će nam ostati para da sakupimo u stvari, da kupimo jaje ovo, ekstra jako jaje, ili da idemo u drugi svet. Vi napišite dole u komentarima šta vi ljudi želite da uradim u sljedećoj epizodi, pošto ja ću ovdje završen klip, brate, 48 damage-a, bukvalno one shotam ove jadnike s ovim kunaj nožem, ja sam postao Naruto. Pa ljudi, ja se nadam da vam se svidio ovaj klip, ako jeste, obavezno bacite like na ovaj klip, sabujte se na kanal ako već niste sabani i roknite to zvonce ljudi da bi primali notifikacije, da bi znali kad izbacimo najnovije klipove, da bi ih prvi odgledali. Hvala vam puno što ste odgledali ovaj klip do kraja ljudi, i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozić vozić!